Pa gde ste bizniseri? Dobrodošli na kanalu Vaš mentor. Danas ćemo pričati o tome kako smo sa startup trenom iz Ljubljane pa do Bugarske išli po 150.000 eura investicije. I u ovom videu ćete saznati to kako smo došli do startup trena, šta se to sve izdešavalo na putu do Bugarske, kako su nas na beogradskoj stanici dočekali trubači. Kako smo došli do sastanka sa voza sa jednim bugarskim direktorom vending kompanije, kako smo prezentovali našu ideju ispred bugarskih investitora i kakva je to žurka bila, brate, na putu nazad do Ljubljane. I kao i uvek, počinjemo na početku. Početak ove priče počinje sa jednim projektom kojega smo radili ja i moj poslovni partner. Stvar tog projekta je bila to da smo htjeli staviti coffee vending mašine na vozove slovenskih željeznica. I sad ima tu na kanalu jedan video u kojem pričam sve o tome. I ako niste vidjeli taj video, pogledajte ga. I dok smo radili na tom projektu, nam se ponudi jedna prilika. Nas su pozvali da dođemo na jedan event koji se zvao Startup Train. Startup Train je bio u stvari događaj kojeg organizirala jedna startup organizacija u Sloveniji. I oni su organizovali vlak koji je putovao, znači, iz Ljubljane do Sofije, Bugarske, jedno 24 sata. I sad, stvar na tom vlaku je bilo to da smo mi tad mogli te ideje dovršiti do te tačke da možemo posle kad stignemo u Sofiju ih prezentovati ispred njihovih investitora. Ali pošto je bilo puno prijavljenih, oni su mogli napraviti neku selekciju i zato smo ispred, znači prije što smo ušli na voz, su se sve ideje prezentovale, znači svako imao minutu vremena samo da prezentuje svoju ideju i posle je publika glasala za te ideje. I mi smo imali tu sreću da je naša ideja, znači koja je bila isto naravno kava na vlaku, bila odabrana i onda smo mogli od svih tih ljudi koji su ostali, koji nisu bili primiti ili koje ideje nisu bile odabrane, mi smo mogli uzeti par ljudi i staviti ih u našu ekipu. I stvar je bila sad u tome da mi u tom vremenu, jeli, znači svi imaju isto vremena, 24 sata otprilike dok stignemo do Bugarske, napravimo šta se da više, što više na tim idejama, da i možemo posle to prezentovati tim investitorima. I tako, kao što sam rekao, mi budemo odabrani i ja i moj poslovni partner Žan primimo ekipu još dve devojke koje su nam bile spremne tu sad pomoći. I sad, ja to prije nisam znao, mi negdje tu saznamo da će jedan između članova u toj komisiji u Bugarskoj biti jedan gospodin koji je u isto vreme, znači i neki menadžer u željeznicama u Bugarskoj. I napravi nama klik tuf. Znači, mi opet možemo to iskoristiti i umjesto da prezentujemo našu ideju, kafa na vlaku u Sloveniji, za koju smo mi već imali investitora i nije nam baš bilo potrebno sad nađemo još jednog investitora, jel? Možda mi možemo njim prezentovati sad ideju kafa na vlaku za Bugarsku i tu ne samo da možemo dobiti investitora, nego u isto vrijeme već pravimo sa njima deal, već pravimo s njima biznis, pošto tu znači sjedi čovjek koji je odgovoran za te stvari u bugarskim željeznicama, naš. I onda smo imali samo 24 sata da te sve naše podatke koje smo mi imali prilagodimo za bugarski, za Bugarsku, jeli. To znači morali smo saznati koliko ima vozova u Bugarskoj, koje pruge, koliko ljudi se vozi, kakav je standard u Bugarskoj, kakvu cijenu kafe možemo staviti, koja firma bi mogla to sad za nas raditi u Bugarskoj i sve to. A imali smo samo 24 sata. Napraviti one pager, znači prezentaciju te čitave ideje na jednoj strani i na engleskoj, napraviti prezentaciju 5 minuta za komisiju. Znači bilo je baš ono puno posla, a malo vremena. I u to dobu dok smo bili na vlaku, ja ne znam da li sam kad u životu više radio. Ja sam možda u ti 24 sata spavao sat i po vremena, to je sve, a sve ostalo je bilo poreni, samo gas. Imali smo sreću da je tu bio jedan moj drugar koji je radio i za Red Bull, pa je on sponzorirao taj event, pa smo onda kod njega sipali te Red Bulle u sebe ko vodu. Pa nekako ono, tad sam sad sebi iznenadio koliko sam ja sposoban stvarno odraditi, a i ekipa je bila svaka jedan čas i oni su radili, tamo su nekako, smo se gužvali u tom kupeju, pošto je svaka ekipa dobila kao jedan kupe i dosta toga je bilo napravljeno i sad, neko je to uzeo malo ozbiljnije, naš pa je stvarno kao što smo radili ko budale, a neke ekipe su se malo više zabavale, pa je to bilo i druženje i svačego. Svakako bilo je baš cool, ono, voziš se, oko tebe menja se, se svi prizori menjaju pošto si u pokretu, malo su imali probleme sa slabijim internetom, ali ipak se dalo tu puno napraviti. I sad, dok se mi vozimo, mi na nekoj tački smo gotovili da ćemo trebati neke cene iz nekih vending kompanija iz Bugarske da znamo predložiti kakve bi mogli
mogla biti nabavna cena, prodajna cena, kakvi bi naš profit bio, da možemo te sve kalkulacije napraviti. I sad mi kontaktujemo jednu firmu iz Bugarske, zovemo, znači, iz voza, ne znam, nismo bili negdje u Hrvatskoj, u Srbiji tad, zovemo, znači, tu bugarsku firmu i dobijamo neku tajnicu te firme, nekako ju zajebemo da nam da broj od glavnog direktora. Dobijemo glavnog direktora i sad tu moj poslovni partner iz voza ubeđava tog direktora kako je to dobar deal, a da se nama žuri. Pošto, znači, timeline je ovakav. Mi, ko da bi rekao da smo krenuli u petak, u subotu naveče stižemo u Bugarsku i posle u nedelju ujutru već je prezentacija ispred investitora. Znači, baš malo vremena imamo i šta smo imali tu vreme, samo ili da se sastanemo s njim u subotu naveče ili u nedelju ujutru. A sad je, znači, petak popodne. I tako mi njega hoćemo nekako zajebati da se on sa nama dobije, da mi vidimo da li je to moguće, kakve su cene, kakve uslove bi on hteo i tako. I nekako to mom partneru to uspe. On ga preko telefona nekako zajebe da je čovjek došao posle u nedjelju ujutru u naš hotel. da se popriča s nama o tim cijenama i to. I šta je bilo još tu cool, moj mentor Marko, kojega sam više puta spominjao na ovom kanalu, i on je bio s nama, on je bio na vozu kao jedan izmed mentora, jeli? I on je imao jednog baš dobrog drugara, još sad ga ima u Beogradu, i Marko isto je naš čovjek, naš, i voli malo našu muziku, i on se seti odjednom da kako je bilo cool, da kad stiže voz, znači, u Beograd, na stanicu, da nas dočekuje tamo trubači, jedno 10 minuta je stojao voz, da ti 10 minuta malo odsviraju, napravio malo, naš, da malo probude sa vozi, mi idemo dalje za Bugarsku. Zato nisu svi znali, ali Marko, jebi ga, meni to kaže, meni se to čini baš cool ideja, i mi baš, znači, stižemo u Bugarsku, kako stoji, kako vlak počinje da se ustavlja, tako kreću trubači. Baš je bilo cool, malo smo se izigrali i krenuli dalje za Bugarsku. I stižemo mi u Bugarsku, naveče bilo jedno, subota, bio je mrak vani i baš je bio blizu taj hotel. Stižemo mi u hotel, svi umorni, nekako smo se na brzinu istuširali i legli spavat, jer rano ujutru već moramo ići na taj, u neku dvoranu gdje će se to sve izdešavati. Ustanemo lepo ujutru. Prije toga, oko 10 sati smo imali dogovoren sastanak sa tim biznismenom iz Bugarske i sad on stiže u hotel i ispred njega sredili se ja i taj moj poslovni partner u delo lepo, naš, u košulju, ono, ko pravi biznismen, neki ozbiljni, ovo, ono, i sad mi njemu ubeđujemo, naš, kako mi imamo dobar biznis u Sloveniji, kako mi to sve znamo šta radimo, a od stari pojma nemamo, razumeš, kako bi mogao biti dobar to biznis u Bugarskoj, pošto mi imamo kao u Bugarskoj veze sa tim direktorom, ovo, ono, znači mi pričamo ko da smo mi s tim direktorom sve dogovoreni, a nismo ga još nikad ni vidjeli u životu, znači tek ćemo ga vidjeti za par sati. Ali imamo, predajmo priču, gledaj, ono, ako dođe do toga, mi imamo to veze, mi bih htjeli to širiti u Bugarsku, ovo, ono. I on kaže, dečki, ali ste vi bili na vozovima u Bugarskoj? Kažu, nismo. Pa ne bi bilo loše malo da se provozate, pošto standard je puno, puno niži od nego što vi mislite da je naš. I tu je bilo neke stvari nam je rekao, ali ipak smo dobili ono što je bilo nam najvažnije, znači cijene, da bi on ipak bio spreman da surađuje s nama i takve neke osnovne stvari. Ali je baš bilo ono ekstra cool kad smo počeli taj neki razgovor na početku na engleskom. I onda vidim ja da njemu taj engleski baš najbolje ne ide, vidi on da se lomi, kad kaže on, dakle ste vi iz Slovenije, ovo, ono, naš, i on pokušava tu nešto srpski, naš. Ja njemu objasnim, pa možemo mi po naše, nije problem. A sad on i ne zna srpski nešto baš, ali razume. A ja ne znam bugarski, ali isto razumijem svaku treću reč, pa sam nekako onda sposoban to skupa staviti. I to je bila, znači, totalna komedija. On meni priča na bugarski, ja njemu nazad na srpski. I sad svako između nas svača, ne znam, drugu, svaku drugu treću reč, ali
znamo šta mislimo. Dok ovaj moj poslovni partner, on je Slovenac i nije baš ništa razumeo šta pričamo mi, ali je baš ono, sad kad bi to neko snimio, to je bilo kurac kriveni kameri. Ona je bugarski, ja srpski, ono nešto napola se razumemo, ali smo se na kraju sve dogovorili. I tu se taj sastanak završio, dobili smo te brojeve, na brzinu smo te brojeve unijeli u kompjuter, u te kalkulacije, spremali prezentaciju i posle popodne već je bila prezentacija u tej hali ispred tih petro investitora, jeli, i tad se bilo treba na brzinu pripremiti prezentaciju na engleskom, malo to izvežbati, jeli, i nama na publiku lepo mikrofon u ruke i izvoli. I tu smo mi baš ono, prezentacija je bila cool, odirali smo, bilo je zanimanja i nekako smo dobili tu i interes tog direktora iz tih njihovih željeznica, pošto smo ga još malo izvukli na svoje, dobili njegov kontakt i kao pisat ćemo vam ono. A na kraju toga ništa nije ni bilo, pošto vidjeli smo i mi da je standard puno niži i da bi to bilo baš jebanije, dosta jebanije napraviti. Ali jednostavno bilo nam je cool iskustvo da se nešto tu dešavalo kao neki bootcamp, ono, i malo vježbamo, malo se challengeimo sami sebe šta se može stvarno napraviti u ti nekih dobrih 24 ili 48 sati na nekoj biznis ideji. I bilo je naporno, ali ono, čitava ekipa je dala sve od sebe i baš smo imali, jedni smo ozbiljni smo bili znači na toj prezentaciji i dobili smo čak i kontakte od tih investitora još, i tako da nije bilo sve za ništa. Ali posle kad smo se vraćali kući, znači to je ona, čim smo završili tu prezentaciju, onda je već bilo, imali smo naveče oko 7, neko nešto, ili oko 8, i se već vraćao taj isti voz i on nas je pokupio i sad se vozimo kući. Znači 24 sata do kuće, mada sad je bilo naš sve malo lakše, pošto nisi više toliko radio, nego je bilo odmaranje, odmaramo lepo da dođemo kući i to je to. Ali naravno, naš, kad ti staviš, ne znam, 50-100 ljudi u takvu neku stresnu situaciju, pa posle taj stres prođe, svi samo gledaju kako će biti neka žurka, naš, pa se tu prije voza nakupovalo čitava trgovina pića, naš, pa kad je počelo jedno naveče da grmi po vozu, brate moj, to je bilo ludo. Pijanje se brzo uči, ajde mala, odi kući! Taj kupe se, ono, bukvalno se sao tres od muzike, naš, pjevalo se, pilo, ono, ludo, to je mora svako doživjeti. Baš je bilo ekstra iskustvo. I ima tu još jedna priča, kad smo išli u Bugarsku, jeli, dolazimo mi na srpsku granicu i to je bilo, ono, rano ujutru. I sad, znaš kako, kad voz stane na granici, ide gore kontrola, policija, dokumenti i to. I sad, što je bilo to u ranim satima, svi su više manje spavali, ja sam mislio taj sat i pol koji sam kao odspavao, ležao na podu. Kad odjednom ide taj neki policajac, otvara kupe sa ovakim šrafcigerom. Nit viče dobar dan i ništa, samo zinuo, a šrafciger u ruki. Ja digo ruke gore, zavalo, kao da ima pištolj, ne šrafciger, jebote, znaš. Baš je ono bilo šokantno, šta ovaj straši s ovim šrafcigerom, jebote, pola metra, razumeš. Tako da ništa ne bilo, ni ne znam da nam je pogled dokumenti, ništa, vidio je da su svi neki mladi djeca, da je tu nešto, da se nešto dešava, neki voz, ovo, ono, nisu ništa komplikovali i pustili nas napred. I sad, svrha tog putovanja nije bilo samo to da idemo mi u Bugarsku i to naše i da tamo nešto baš želimo da postignemo, ono, bilo je ok, ako stignemo, ako ne, ali tu je bilo dosta na to vozu naš i predstavnika iz slovenskih željeznica, pa smo se mi to malo taktički udeležili tog događaja, jeli, da se može malo s njima povezati. Tu je bilo jedno troje ljudi je bilo tu iz slovenskih željeznica i za koje možeš ono reći, ne znaš koji je bio luđi. Jedan lud na ovaki način, drugi na onaki način. Tako da, malo smo se tu povezali, ali onaj ko je gledao prethodni video će znati kako se to sve skupa završilo. Tako da, moj bizniseri, ova priča danas nije toliko na neku lekciju, nego je to jednostavno neka priča šta se to izdešavalo i možda možemo povući crtu iz toga da ako vam se ponude neke takve prilike za bilo koje biznis događaje, da jednostavno to iskoristite. Naravno, ako su džabe, zašto? Jer ne možete pogrešiti, tu upoznajete neke ljude koji slično misle ko vi. Možete raditi nešto, nadgraditi svoje znanje. Znači, sami sebe stavite u neki položaj za kojega niste navikli i tu tek učite o sebi koliko ste vi zapravo sposobni napraviti. Jer da je me neko rekao da ja ću biti sposoban raditi, znači da nikako ne spavam, ne bi mu vjerovao, pošto ja sam taki čovjek da inače trebam da se naspavam, da mogu dobro
koristiti mozak i funkcionirati, ali tad sam sam sebe znači iznenadio kad si u nekom takvom pritisku, pogonu, na hajpavan, to je znači nevjerovatno. Tako da ne možete promašiti sa tim sigurno, budite otvoreni za bilo koje takve događaje, jer samo dobre stvari mogu da dođu od toga, nikako ne vidim da bi neka slaba stvar mogla izaći iz toga. Jer to je ono, znate, i sami sebe stavite i van iz tog comfort zona i tako rastete, nagrađujete se i postajete samo bolji, jeli, u bilo čemu. I te prezentiranja pred bilo kojim investitorima, i to je baš vrlo cool iskustvo. Zašto? Jer to je u stvari neki prodajni pitch. Znači, vi se tu morate prvo znati prodati i to prezentujete pred nekim ljudima ispred kojih kao koba jagi vi imate neki strah. I s tim se sa svakim, sve više puta što to prezentujete, vi taj strah bacate ili gubite ga, i onda jednostavno nemate straha više pred nikim ništa govoriti, baš vas briga, a i prodati da imate, ne znam, sastanak sa predsjednikom države, vi možete biti vrlo jednostavno mrtvi ladni, i to vam može baš koristiti, jer kod nekih takih sastancima, biznis pogađanjima, vi morate biti mrtvi ladni, jer ako ste vi tamo preplašeni, ono, nećete se ništa dogovoriti ili ćete ispasti ko neke budale. Ali, mislim, ispasti ko neke budale. Možda ja preteorijem, sad nemojte me naopako shvatiti. I na neke tačke vi ćete morati probiti taj led, tako da u svakom primjeru idite, šta god da bilo. Ali ako imate neka druga šanse, prethodna iskustva da to malo uvežbate, ne može vam škoditi. Moji bizniseri, to je to za danas. Hvala vam što ste bili s nama. Pogledajte ostale videe na kanalu, ima tu još puno ludi priča, a i baš dobrih lekcija. Tako da pogledajte to i pomozite malo braću youtuberu, jebote, znaš kako je to na početku, YouTube ove početnike ne jebe 5%, znaš, dok nisi monetizovan, znači ne šljiviti nikako. Tako da ako imaš nekog drugara, kolega za koje misliš da bi voleo da vidi to, pa podeli to, jebote, ajde, hvala ti, viđamo se, ćao.